Evo, vikend je. Šta mislite da provedete 1-2 dana onako sa nama? 1-2 običajna dana u vikend. Ajmo, oni su svi već budni. Dole su, ja sam iskoristila da malo duže spavam. Sada je 7:30 i idemo da uživamo u vikend. Dobro jutro! Dobro jutro, jeste mi lijepo spavali? Ne, jesmo do 4:30. Onda smo dobili gosta. Glavon je došao malo. Tajo, daj mi jastuk. Mama žedan sam, mama piški mi se. Ne, to ne kažem nikad. Šta je to? Lilija, ćemo da kuvamo kafu, mami? Da. Evo stiže moja omiljena i najlepša kafa na svijetu. Sad smo svi troje napravili kafu, možeš misliti. Da, 3 puta ljubav. Hvala. I onda žoteriramo. Dobro jutro. I sad kad smo odjutrili sve obavili, vodim vas u moju malu ostavu svaštar. Pošto naravno dani u vikendi su rezervisani i za spremanje. I evo, ovo je moja ostavica svaštarica. Kao što vidite, u haosu je, ali sređivanje, to će da bude deo priprema i sređivanja za novogodišnje i božićne praznike. Ovako. Da pokušam da napravim. Nadam se da sam dobro postavila kameru. Baš hoću s vama da pričam dok ubacujem ovaj veš da se pere. Ja ne znam da li i vi, kao i ja, ali meni to nije normalno. Imam sigurno mašinu do 2 dnevno veša. I ko šta radi, ja sam u ovom delu. I mi smo 4-člana porodica. Znači imamo baš dosta stvari za pranje. Ja ne znam da li to tako i kod vas, ali eto. Sada kad sredimo ovaj veš, idemo na brzinu zajedničkim snagama da sredimo i kuću. I posle toga vodim vas, idemo da pokupimo jedan paket. Stigao mi iz Dysona, naručila sam onaj Feni Figaro sa raznoraznim nastavcima. I to hoću da danas isprobam i da vam pokažem kako je, kako funkcioniše, da vidimo zajedno da li to i čemu služi. I sutra je nedelja. Planiramo da pravimo neki super ručak i da pozovemo kumove na jedan specijalitet sa jagnjetinom. Idem sad ovo da završavam. Pišite mi u komentarima kako se rešavate ovog veša, je li isto ovako kod vas, je li ima tu nekog spasa, da li možda treba drugačije da se izorganizujem. Probala sam i da sve ostavim u jednom danu da perem, to je nemoguće. Ali ovako ispada da svaki dan jedno te isto. Ja ne znam da li je to normalno. Meni Bojan kaže da mi nismo normalna porodica po jednom pitanju. Ništa, idem sada ovo da uključim da se pere i dok mašina pere, ja idem da se sređujem i malo dođem sebi. I idemo. Idemo, nema veze da idemo, vidimo da se ide. Ćao, deco! Ćao! Davno je bilo kad smo se ovako snimali i idemo, vodimo vas sa nama. Verovali ili ne, paket se zagubio. Ali zato smo odlučili da svratimo na ručak. Idemo sada, Boki i Lili nas čekaju.
Zaspala nam je Lili. Ajde, idemo na ručak. Šta kažeš? Stigla su Deda Mrazova kolica. Wow! Ja hoću opet u onu zelenu. Hoćemo da uskočimo sine u sanđe, a? Ajde baci to da. Damjane. Evo Lili se probudila. Vidi Lili Deda Mrazova kolica. Gledaj, Deda Mrazova kolica. Damjane, znaš šta je vrijeme? Znači da je vrijeme da mu pošaljemo pismo. Pa da. Wow. Da li to znači da je vrijeme da krenemo da ukrašavamo kuću? Da. Definitivno. Prelepo je. I kao što ste vidjeli, bili smo u šopingu i pripremama za novogodišnje praznike. Svašta smo nešto tu dokupili i planiramo da ukrašavamo ovih dana kuću. Sad ću da vam pokažem šta tu svašta nešto ima. Znači, kao što vidite, crvena boja je ove godine u pitanju. Lili, hej, šta ti je najlepše tu? Šta ima tu? Šta je to? Evo je Deda Mraza. Šta je to? Mač. Mač, wow. Šikare. A šta je tebi najlepše? Te dva. Ta dva. To su stolnjaci. I napokon smo stigli kući. Ovaj šoping je naporan. Idemo sad da uživamo uz kaficu, pepar kaku i sveće. Ostatak večeri ćemo da provedemo ovako opušteno, i vidimo se sutra. Dobro jutro! Dobro jutro! Dobrodošli u dan 2 nedelja. Kao što sam rekla, danas nam dolaze kumovi na ručak i spremamo jedan specijalitet od jagnjetine, koji ću vam recept ostaviti na kraju vloga. Glavni kuvar bit će Bojan. Ja ću biti tu samo da pripomognem, da ubrzam stvar. Sad ću da vam pokažem kako to otprilike izgleda. Pazi mene, ja se oduševljavam, ne volim da jedem jagnjetinu. Ali super, izgleda, recept je dobar i stvarno je po mojoj želji najviše ovo bilo. Ovo su glavni sastojci. Tu još fali neko povrće po želji. Prilog i salata fali. Krećemo. Posljednji srk jutarnje kafe. Imamo još jednog pomoćnika, ćao Lili. Ništa, čao. A? Ne, dobro je. Ajde. Da. Bok je otišao na trening, ručak je u
rerni, a ja idem da se pozabavim malo editovanjem i da uživam u ovom lepom danu i da odmaram. Idemo da vidimo kako ručak napreduje. Krčka se, bit će to super. Još jedno pola sata i... Hej sine! Ćao! Šta radiš? Igram se. Šta se igraš? Nešto se igram kad sam gleda na tableti. Nešto se vidio na tableti, sad se to igraš sa nekom zmijom, a? Da. A to neki Jurassic Park, kamiončić, nije? Šta je to? Razni roboti. Da, ko hoću da pokidaju druge te dobre robote. Neka opasna igra. Ajde, igraj se. Ćao. Ćao. I volim te. Volim te. I ja tebe volim. Ćao. Ćao. Baby finger, where are you? Šta radiš, Lili? Igram plivanje. Plivaš? Da. Kako se igraš? Da. A šta je Medo? Tvoj čamac? Brod, šta je to? Čamac. Čamac. A to je isto balone. Gde su baloni? Tu je. Tu su, aha. Da, ima lice, ima usta, ima nos, ima glavu i uši. Wow, baš je lijep, Medo. Jesmo spremni? Ajde da vidimo kako je ispao. Da vidimo šta smo dobili. Oj. I evo stigli nam naši gosti, naši kumori. Gdje si kume? Joj, željno čekani. Jer spavaš? Gdje si? Gdje je zvezdaš? Zvezdaš? Ćao! Čekaj, spopali smo ga. Ajde, uđite, dobrodošli. Ručak je na stolu, izvolite. Stigao je Dyson paket, napokon, bio je zagubljen, ali evo, stigao je na pravu adresu i za kraj ovog vloga hoću da vam pokažem šta je to stiglo i zajedno sa vama da isprobam ovaj paket. Ja ne znam šta da očekujem. Znači zajedno ćemo sada da ga isprobamo i da vidimo kakvi su rezultati i onda ću vam na kraju staviti i snimak 2 dana posle. Da vidimo da li je frizura izdržala, nije. Evo idem sad da ga otvorim i da perem kosu i vraćam se nazad. Otvoriti jednu drugu kutiju, u njoj se nalaze ove 2 kutije. Pa ajde da vidimo sad šta je u njima. Evo kako on izgleda kada se izgledi, prelep je. Stvarno je pakovanje super. Mislim da je ovo sad samo trenutno u ponudi linija koja je sada izbačena pred praznike. Tako da je nemaju stalno u prodaji. Ko želi baš ovu boju, trk na internet da proveri da li još uvijek ima. Sada otvorim da se vidi kako to izgleda iznutra.
izgleda kada se otvori. Znači ovo je ovaj glavni deo, fen, i dobijete fen, različite veličine nastavka za Figaro, četke i četku za uvijanje, to je speniranje. Sad ja sam odlučila ovaj put da isprobam lokne. Zašto? Zato što komentari su različiti. Neko hvali, neko totalno kritikuje da je totalni promašaj, bačene pare i tako to. Ja sam sad ovo naručila, imam mjesec dana pravo da vratim, isprobat ću pa ću da vidim. Zašto sam odlučila da isprobam baš lokne? Iz razloga što je moja kosa u principu zahvalna za lokne i ako sa ovim ne bude stajalo makar 2 dana frizura, znači ne vredi te pare. Ništa, idem sad da perem kosu i onda se vraćam i peniram se zajedno sa vama. I evo, sada krećemo. Znači stavimo prvo ovaj nastavak koji služi da se kosa osuši. Kosa ne sme da bude skroz mokra, znači mora da ostane samo vlažna. Pa idemo. Znači kosa samo da ostane vlažna, toliko da može da se uvija. Pazite da je ne presušite. Hvala Lili. Delimo kosu, ne ni previše tanko, ne ni previše debelo, ovako otprilike. I ja ću sada da zamenim ovaj deo za manji nastavak. Imate ovako ovaj širi i ovaj uži. Znači ovdje dole, pošto mi je kosa dole duža, idemo sa manjima, jer što se više uvije, bolje će da drži. Ovdje imate da podešavate jačinu duvanja i toplote, ja ću sve da stavim na najjače. Smatram da će efekat biti i najbolji i krećemo. Znači kažu jedno 10 cm uhvatite kosu od kraja. I ne vrtite, nego samo prislonite. Pa kad smatrate da je pramen gotov, ovdje imate da stavite na hladno duvanje da se pramen ohladi. Kada ste pramen ohladili, isključite duvanje i samo... Mama zakačila šnalicu. I samo spustite pramen. Wow. Da, ja sam pogrešila stranu, dobro pazite, znači kako se uvija. Pramen treba da se uvija od lica na spolja, ovaj se uvio na unutra, nema veze, prvi je. Idemo sad da probamo ovaj drugi pramenčić, da vidimo kako će da izgleda. I evo, sad kad sam završila, da vam pokažem. Već je dosta opustilo, znači dok sam završila ovu stranu, pogledajte kako je lepo uvijena, ova se već dosta opustila, tako da ne znam šta da očekujem. Šta je ono bitno što sam htjela da vam kažem je da primetila sam da se mnogo lepše uvijaju pramenčići kao ovi ovdje. Kada sam uzimala ipak tanje sekcije, uže pramenove, čim se pramen malo više prosušio, nije se lepo uvijao, znači bitno je da kosa bude vlažna prilikom uvijanja, da se ne presuši mnogo, da se uzimaju manji pramenovi i mislim da je još bolja varijanta. Ne znam, vidjet ćemo sutra. Meni ako frizura izdrži 2 dana, ja sam zadovoljna. Moramo ipak da budemo realni, ne mogu da vam očekivanja biti neka prevelika jer
ipak nijedan aparat ne može da vam pomogne, nikakav fi, nikakav četka, kad vi to radite sami, da bi bilo kao u frizerskom salonu, kao neko ko vam uradi profesionalno, znači to ne treba da očekujemo. Ja ću biti zadovoljna ako mi kosa bude ovako 2 dana bar talasa sto blago uvijena, čisto da je ona oblikovana, da se vidi da sam je malo sredila, da nije kao metla. Znači to su eto neka moja očekivanja. Ja ću da vam snimim i sutra i preko sutra kako je kosa izgledala. Čisto eto da možete da vidite kako to izgleda. I evo me, dan 2. Da vidite šta je ostalo od lokne. Ništa. Blagi talasi. Ali ja sam se nadala bar drugi dan da ću imati loknu. Tako da mislim da vam sutra uopšte ne moram snimati ovaj efekt da vidite kakav, jer mislim da je to to. Što se mene tiče, nisam zadovoljna. Ovaj efekt ne vredi tolike pare, tako da mislim da svi oni komentari drugih ljudi koji su pričali loše o tome nisu ništa slagali. Tako da eto, neću vam snimati dan 2, ovo je sasvim dovoljno. Ništa, s ovim vas pozdravljam i završavam ovaj vlog. Ćao!